Dobar dan, gledate Glas života. Naš današnji gost je profesor Jovan Marić, neuropsihijatar, ali zapravo ćemo sa njim pričati o svemu, ali i o seksu. Da li je seks nešto što nas uopšte pokreće ceo život ili da li je zaista toliko značajan i šta uopšte rade Srbi u tom seksu? Dobar dan, profesor. Dobar dan, milo mi je da sam kod vas gost, ali ta najava je i tačna i nije tačna. Tačna je da sam ja neuropsihijatar, ali to je automatski onda kažete da imam mnogo godina, što ja krijem kao i sve žene. Ne krijem, naravno, malo se šalim, ali odavno su se podelili neuropsihijatri na neurologiju i psihijatriju. Ja sam psihijatar u suštini, ali dobro, jesam neuropsihijatar jer u to vreme sam polagao na specijalističkom ispitu i neurologiju i psihijatriju. A kad kažete da ćete mu pričati o seksu, mene mnogi nešto definišu kao nekog seksologa. Dakle, ja, moj prvi susret sa patrijarhom Irinejem, ja se predstavim, kažem, ja sam Jovan Marić, kaže, Jovo, ko vas, ne znam, vi ste poznati srpski seksolog, nemojte neko, molim vas, vaša svetosti. Ja, kako ja se bio, to desilo? Pa, ja bio ambasador, ja bio profesor medicinskog fakulteta. Meni ste bili profesor medicinske etike, šef, znači to... Ma šef katedre 8 godina, profesor na pravnom fakultetu 10 godina, veštačio sam u Hagu 3 puta, malo ko to zna, inače sam sudski veštak, predsjednik sudsko-psihijatrijskog odbora medicinskog, direktor instituta za psihijatriju 5 godina, svašta, pisac nekih knjiga i bestsellera, jedna knjiga je bila 9. Onda je vas seks očigledno zanimao, kad ste se... To je nesporno. Kad me pitaju kako se postaje seksolog, ja onda kažem, 3 uslova morate ispuniti. Jedan je da pratite literaturu stručnu, jer su se genitalni organi nametnuli medicini kao srce, bubrezi, ono, i svašta se istražuje o muškim i ženskim genitalijama koje se razlikuju, koje imaju svoje neke anatomske, fiziološke i tako dalje karakteristike. Stručna literatura je velika, to morate pratiti. To je osnova medicine. Onda morate, drugi uslov, pomno slušati pacijente. Šta pacijenti svašta pričaju, šta sve doživljavaju, šta se događa sve u krevetu, pa to, ja mislim, ni književnik sa najvećom maštom, Henry Miller ili ko beše tamo, Erika Jong ili Jong, ne mogu da smisle šta se sve događa između dve osobe koje to rade. I treća stvar, ne znam da li smem da kažem, morate imati, smem, lično, bogato, interkontinentalno, multirasno iskustvo. To obavezno, interkontinentalno, i multirasno. Pa služajte, morate biti sa svim rasama ako hoćete ozbiljno da proučavate seksologiju. Malo se šalim u svom stilu, vi to, mislim, možete ne, ovako. Nećemo, baš zato ali, i s vama razgovaramo naravno, da vidimo naravno, koja je to naravno, razlika. Dakle, moram vam reći ovo, to je jako zanimljivo. Pazite, ja sam davno došao kao mlad lekar u Beograd, jer sam rodom iz Bijeljine, i bio je prvi fest 71. godine, 1971. godine. I fest je tada, malo ko to zna, imao u bioskopu Kozara posle ponoći erotski filmovi. To su bili gotovo pornografija 1971. godine. I ja došao mlad lekar, ali samo se sa specijalnim pozivnicama moglo doći na te ponoćne predstave. To je Makavev, čuveni reditelj, je bio organizator tih filmova, nabavio i tako dalje. Kako da uđem tamo, nemam ideju. I ja pošaljem jedno pismo sa klinike, ispečatira mi sekretarica s kojom sam bio u dobrim odnosima, kao psihijatrijska klinika medicinskog fakulteta je zainteresovana da mi to je seksologija, pripada psihijatriji, ono, možemo li eventualno dobiti 2 pozivnice i tako da. I naravno, oduševio se, Milutin Čolić je bio čuveni tada
organizator festa, direktor i tako dalje, i oduševio se, i ona sekretarica zove kliniku i kaže, molim vas, mi smo počastovani da ste zainteresovani za te naše projekcije, i tako ja dobijem te projekcije, još sad tad sam pratio i gledao te filmove, uslovno rečeno. Da li je zaista seks deo psihijatriji? Da li je to telo samo ili ona duša kojom ste se vi bavili? Sad ću da vam kažem, seksologijom kod nas nema specijalizacije seksologije, nema, ima tu i tamo negde u svetu, ali to je retko. Ali seksologijom se bave neki ginekolozi, normalno, neki urolozi takođe, logično, zbog genitalija, i neki psihijatri. Zašto se bave psihijatri? Pa zato što mi čačkamo sastavni deo psihologije, vrlo važna seksualna uspešnost, takozvana. Imate veliki broj osoba koji su seksualno neuspešni, kad kažem neuspešni, dakle anorgazmične žene koje teško doživljavaju orgazam i tako dalje, i muškarci koji imaju problem sa čvrstinom, erekcijom i tako dalje, i onda su oni najčešće i depresivni, i nezadovoljni životom, i anksiozni, i agresivni, i svašta nešto, i to je deo psihijatrije. Da li prvo dolazi to nezadovoljstvo i depresija, pa je to zapravo možda uzrok? I to može, slažem se potpuno sa vama, znam šta hoćete da kažete, dakle, može da nastupi, naravno, depresija iz nekih svojih drugih uzroka, i onda, naravno, ne živi vam se, depresivni ste, de još i da se bavite seksom. To takođe je povezano. Ja sam napisao jednu knjigu i pišem dosta knjiga i ja sam sam izdavač svojih knjiga i posrećilo mi se, jedna knjiga je bila Kakvi smo mi Srbi, možemo o tome posle pričati, i to je bio veliki tiraž, 20.000, a odmah posle toga sam napisao knjigu Ljubav, seks i depresija. I to sam 10.000 bio tiraž, stvarno simpatična jedna knjižica, na tu, knjiga u stvari, na tu temu, i onda sam obično govorio ljubav, seks i depresija, to je redosled ženski. Prvo ide ljubav, pa seks, pa eventualno i depresija kod razgleda. Muški bi bio obrnut, seks, pa ljubav, pa... Znači, mi muškarci na neki način, ali to je sve dokazano. Ja sam napisao jednu knjigu Muškarac naspram žene i tu detaljno objašnjavam razlike muškog i ženskog mozga i ponašanja. Dakle, kod nas muškaraca, muški pol, muški rod, bolje rečeno, se uzbuđuje čulom vida. Vi žene čulom dodira, pa i sluha, glas je važan i svašta nešto. Recimo, kad već kažem čulom dodira, poznata je stvar da žene veoma gledaju prste muškaraca. Ne samo zbog higijene, nego sa jednom nesvesnom idejom kako će me sve dodirivati tim prstima. Da ako voli žena snažno, ono to mora... A imaju priče o onim procenama ako se gledaju prsti. Pa dobro, prsti. To je druga, to ćemo doći do toga, ali drugi prsti su, mogu da budu romantični, tanki i tako dalje, nežno. Ja to zovem slow motion seks, kao usporeni i tako dalje. Dakle, ima tu velikih razlika i to je dosta interesantno, moram priznati. Ali kažem, te razlike su u toj knjizi Muškarac naspram žene, sam to opisao. U mozgu muškarca kad vidi ženu, momentalno se u potiljačnom delu mozga gde se registruje ta slika, odmah impuls idu ka hipotalamusu, to je jedan deo mozga gde je centar za seks. Možete misliti, to je dokazano tako, kod vas žena to nije takav slučaj. Dakle, kod nas odmah ide erotika, odmah neki se, i ja onda kažem žena, nemojte budete ljubomorne ili ne znam šta, ljute na vašeg partnera koji šetate sa njim, on pogleda neku zategnutu tako sa nekim atributima, ženu koja zamakne, onog momenta kad zamakne iza ugla, tog momenta sve se rasprši u glavi tog muškarca. A žena misli, šta gledaš tamo, šta, vidiš da ideš sa njom, i tako dalje. Ali eto, u tom momentu se to rasprši, a rekli ste redosled, znači muškarac, seks, ljubav, pa depresija. To znači da ljubav šteti muškarcima. Ne, pazite, to je isto dosta važno, to ja zovem erotska želja. Znači, vi možete imati kontakt, ali erotika, ta erotska želja se procenjuje u prvi 10-15 sekundi. To je takođe utvrđeno, ispitivano, to, zato kažem, onu stručnu literaturu treba pratiti i doći do nekih zaključaka. Zašto? Šta se tu događa? Dakle, u prvi 10-15 sekundi muškarac, a i žena, ali ženi treba malo više, žena postavlja pitanja, ali nije joj bitan odgovor, nego procenjuje način na koji će da on kaže nešto, kakve su mu kretnje, boja glasa, mimika, ono, vi procenjujete više neverbalno nego reč, suština i tako dalje. Znači, muškarac
seksualnost, kaže, sa osobom A mogu, sa osobom B ne mogu. To se prvi 15 minuta, 15 sekundi, malte nedokazano te veze i tako dalje. I onda su, naravno, pametni ljudi od mene to istraživali i došli do zaključka da je suština seksualne privlačnosti, zapravo DNK i genetika. Kad se udruže moje osobine sa osobinama objekta namjerno kažem koji vidim, ili subjekta, ajmo tako da kažemo, kad se udruže naše osobine, rodit će se idealan potomak i na idealan način produžiti ljudsku vrstu. Dakle, to je jedan biološki pristup koji je, kažu, dosta utemeljen i tačan, kao što košuta će da se pari sa jelenom sa najvećim rogovima. Bira to zato što joj je važno potomstvo. Pa, kad objašnjavamo da je peščani sat jako oblik 1, to je istraživano u 30 i nešto kultura različitih, od Eskima do crnaca, žute rase, papuanaca i tako dalje, po cijeloj zemljenoj kugli. I svugde je isti oblik peščani sat koji se dopada muškarcima i koji je pojam. Ali zašto? Naravno, ljudi su istraživali. I utvrđeno je, debele usne, recimo, isto tako, kosa koja je sjajna, bujna i tako dalje, to su takozvani estrogeni znaci. Znači, bujne grudi, neću reći zadnjica, a od stvari sad sam već rekao, obično kažem, onaj deo tela gde se leđa žene, onaj deo tela žene gde se leđa tako divno nastavljaju na noge. Znači, zašto je to važno? Zato što u svesti muškarca grudi ima dovoljno mleka za moje dete. Široka karlica lako će se poroditi sa mojim detetom. Neće biti, znate, uzano to, možda budu neki problemi kod porođaja, pa mora carski rez i tako dalje i tako dalje. Ravan trbuh, ne zbog pločica trbuha, nego da nije u drugom stanju sa drugim muškarcem. To je ono 90-60-90. I ovo debele usne i kosa, takozvani estrogeni znaci. Znači, utvrđeno je da žena sa tajnim karakteristikama ima više estrogena, a estrogen je hormon plodnosti. Dakle, sve to povezano negde duboko, nesvesno da rodi decu, da imam potomke. I kad me pitaju šta je suština braka i tako dalje, kažem, suština braka je što je zaključeno da brak muško-žensko, ne samo zbog ljubavi svega, nego zbog podizanja dece, vi možete živjeti s nekim, ali podizanje dece, najbolja institucija za podizanje i vaspitavanje dece je brak. Dobro, to ste rekli iz muškog ugla, ta seksualnost i mogućnost imanja potomaka. Da li je tačno ženama da je najbolji seks sa muškarcima sa kojima žele da imaju decu? Znate šta kaže, ja volim malo tako neke pošalice, možda se ovo neće dopasti, ali jedna vesela, tako ćemo reći, udata žena kaže, najbolji seks je u braku, ali ne sa svojim mužem. Dobro, ali zašto? To mi se sad nekoliko tema. Ajmo prvo, ako se na 10-15 sekundi dešava taj odnos, šta je sa odnosima kada kroz drugarstvo ulazimo u vezu? Pazite, vi imate, znate koliko sam ja sreo parova koji kažu, ne volimo se baš mnogo, ali se odlično slažemo u krevetu. Pa što je važnije onda? To je interesantno. To da se odlično slažete u krevetu, obično, kad ste malo prepomenuli drugovi, drugarstvo i tako dalje, često se dešava kad ste u dobrim drugarskim odnosima, seks je onda nešto, mora da se desi mnogo neke veze, ljubavi, bliskosti, dodira, predigre i tako dalje, da bi bila uspešnost u seksu. Često nekim osobama, to je drugi tip osoba, vole da budu sa nepoznatom, sa nedovoljno poznatom osobom, sad to je opet tema, posebna tema. U filmu jednom, sećam se, divan jedan film i sad, ono, Shang, znate, mladić, glavni glumac, prilazim tamo nekoj devojci, vidi se, uspostavlja se neka fina relacija, ona njemu kaže, ja ovde blizu stanujem, ajmo kod mene u stan. A on joj kaže, čekaj, tek smo se upoznali, ajde malo još da pričamo, pa ćemo posle kod tebe u stan, da se malo bolje upoznamo. A ona njemu kaže, znaš šta, kad se bolje upoznamo, neće valjati. To je mnogo zanimljivo. Također ima takvih osoba. To si pričali kao da žena kaže. Da, žena kaže, iako bi to bilo muškarac zapravo. Ali to žena kaže, kad se bolje upoznamo, neće valjati. E sad, kod vas žena, ja isto to često govorim, predigra je jako važna. A kad je predigra je, znate,
sad ću, muški pol se uzbuđuje vrlo brzo, u roku od pola minuta maltene reaguje sa erekcijom i brzo posle orgazma, ejakulacije, dolazi do pada. Kod vas krivulja ide postepeno i postepeno se spušta i postepeno se podiže. Znači, utvrđeno je statistički i tako dalje da predigra je mnogo važnija ženama nego muškarcima. Predigra. Pa, čak kad je, možda se vi ne sećate se verovatno, ali 1989. godine treći kanal RTS-a bio je u Domu omladine i počeo posle ponoći da pušta tvrde porniče. Možete misliti, a ja sam bio neki uvodničar 89. godine, sećam se jako dobro, i ja sam objašnjavao, u to vreme pornofilmovi tvrdi, takozvani, su imali uvek jednu sekvencu sa dve devojke, takozvana lezbejska ljubav. Ja sam govorio iz toga, može mnogo muškarci da nauče, gledajući kako dve žene vode ljubav. Jer muškarac je nestrpljiv odmah, utvrdili su, zato kažemo eksperimenti i tako dalje, stručni radovi. Utvrđeno je, statistički značajno, da, posle ljubljenja u usta, to je važan deo predigre, možemo posle pričati malo više o poljupcu kao takvom, vrlo brzo, posle, šta znam, pola minuta i tako dalje, muška ruka ide ka grudima, posle minut i po, statistički među noge i tako dalje. Dve žene kad krenu da vode ljubav, pa to posle 3 minuta ide ruka ka grudima, posle 10 minuta ide ruka među noge i tako dalje. Jer žena zna psihologiju, žene zna telo druge žene, da je potrebno duža predigra, duže dodirivanje da bi genitalije bile spremne za sam odnos. I koja je tu razlika? Velike su razlike i to treba znati. Recimo, ja za muškarce kažem, sad pazite, od 15. ili ranije, sad počinju menstruacije još od 12. 13. do 49. precizno, ali do 50. godine. 35 godina vi žene jašete na tri, namerno kažem jašete, na tri hormonalna talasa svaki mesec dana. 28 dana, ili tako, mesec dana. Prvo ide jedan estrogeni talas, pa jedan mali testosteronski talas u sredini ciklusa za vreme ovulacije, kako je to priroda lepo regulisala, i poslije ide jedan veliki progesteronski talas pred PMS, pred sledeću menstruaciju. Jahanje na talasima nije prijatno, onaj ko je vozio tamo ono po talasima i čamac i tako dalje, zna, brzina, gliseri, sve, nije to baš tako prijatno. Tako mi muškarci bi trebalo da razumemo vas žene, jer je utvrđeno da su potpuno druge emocije na početku ciklusa, druge u sredini, druge u drugoj polovini ciklusa. Naprimjer, to sve utvrđeno, to je nauka utvrdila, da kad ženi kažete u prvih 15-10 dana ciklusa, što si tako neuredna, vidi kako si debela, na šta to liči, znaj se malo sredio, kremo, ko te bre šiša, boli me uvo šta misliš i tako dalje. U drugoj polovini ciklusa, ako tu istu rečenicu se kaže, kad je onaj progesteronski, kad je žena razdražljiva, preosetljiva, kako ti to meni tako, na šta to liči, odakle ti pravo da mi kažeš da sam debela i tako, potpuno druga percepcija jedne iste rečenice. A mali testosteronski talas, a muškarci imaju ogroman testosteronski talas, imamo 10 puta više testosterona, mi muškarci nego vi žene, testosteron je hormon seksualne želje, hormon libida, dakle seksualne želje, i tad je žena poželjna, pohotna, senzibilna, senzualna, lepa, želi seksualni odnos, jer je samo tad možda ostane u drugom stanju, kako je to priroda fino regulisala. I tad ona želi seks i tad najviše u polovini ciklusa, iako tada neželjene trudnoće, naravno i sve ostalo treba voditi računa, ako se to ne želi, ali je to tako. I to su te bitne, velike razlike, zaista hormonske i sve ostale, su u funkcionisanju celog tela, celog organizma, naročito mozga. A profesore, kako objašnjate, u poslednjih 20 godina istražujemo muško-ženske odnose i doveli smo do savršenstva tu analizu, a sve više i više ljudi koji su sami, čak u poslednjih par godina postoji i dijagnoza, je li tako, nemogućnost nalaska? Ma ne samo da postoji dijagnoza, nego sam čitao da u Velikoj Britaniji će da naprave ministarstvo za usamljenost. Da, jer je i u Nemačkoj, i to je već da se pokreće. Zato što je to vrlo ozbiljna. Ja smatram da je ozbiljno. Ali zašto pre kad smo više neke vaspitne, da kažemo, mere poštovali od roditelja, sada više poštovamo svoje neke instinkte, sve smo više sami? Znate kako, prvo život se produžio.
do pre 100 godina život je trajao u proseku 43 godine, to malo ko zna. Sad je život u proseku 80 godina. Znači, sad imate vremena, preste jedan brak, ono, zajedničko, ne znam šta, sad ima vremena i za više brakova i za više razvoda i tako dalje. Onda, ranije je bila neka tradicija, život u dvoje je dokazano da je, neću reći kvalitetnije, ali duže traje. Znači, Oskar Wilde duhovito kaže bolje živjeti u dvoje, jer kad jedan padne, drugi možda ga podigne u starosti, naročito. Dokazano je da parovi duže žive kad sama udovica, udovac i tako dalje, kraće se živi razveden čovjek ili raspuštenica. To je, evo vidite, koja je to razlika u rečima. Jedno je, za muškarca se kaže razvedenko, a za ženu se kaže raspuštenica, kao puštena slanca i tako dalje, ali nećemo o tome. Došao bi na klizav teren da počnemo pričamo o mom maču psihološkom pristupu ženama. Dakle, usamljenost je sve veći broj, ja sam živio godinu dana u Njujorku i tamo je institucija single people. I ljudi su došli do single people, to znači sam. A između samoće i usamljenosti je mali korak. Samoća je sasvim nešto drugo. Sad smo mi bili ovo korona i tako dalje, pa su neki bili sami. Samoća je potrebna za stvaralaštvo, za pisanje, za sve ostalo, kreativnost neku. Ali usamljenost je doživljaj praznine na intelektualnom planu, tom kreativnom i tako dalje, na socijalnom, druženje, prijatelje i na ljubavnom, nema partnera ljubavnom. Znači, na ta tri plana, emocionalnom i tako dalje, kad osjetite prazninu, onda ste na putu da budete usamljeni. Šta se događa? Veliki broj ljudi, ja smatram danas, da imamo pošast, ja to zovem 4 jahača apokalipse. Egoizam, narcizam, hedonizam i konzumerizam. Dobro, konzumerizam, to je ovo, predmet i tako dalje, novac i sve ostalo, ali pazite, egoizam, samo ja da uživam, hedonizam, samo uživanje, meni da bude dobro, narcizam, ja pa ja i tako dalje. Dakle, to je danas primjećeno da svet ide u tom pravcu i sve je više toga, a to znači ja sam sam, niko mi ne treba, šta će mi ako ja samo gledam sebe i tako dalje, tu se već poremete odnosi. Ja insistiram da je ljubav ima mnogo definicija, a ja volim definiciju ljubavi, da je to rad na potencijalima voljene osobe. Znači, to je jedan aktivan odnos sa partnerkom ili partnerom i prosto taj jedan rad i tako dalje. To ljudima zamorno, to ne rade i onda sve veći broj ljudi su sami. Pa onda, i kod seksualnosti i tako dalje, danas imate tu pornografiju koja, kažem, je krenula davno, davno kod nas, jedno vreme to bilo i zabranjeno i tako dalje, krivično delo čak, ali avanzovali smo, sad imate ove mobilne, tako, internet i sve ostalo, i Pornhub je neki ovaj kanal koji je jako popularan porno i kaže sad svi pornhabišu, to je svaki nova neka reč, pa je čak utvrđeno, pa što je utvrđeno, da većina muškarci zbog onog testosterona to više gledaju nego žene i naravno ide masturbacija, ide samo zadovoljavanje. I onda većina, 95% muškaraca, iako su dešnjaci, desnoruki, bolje rečeno, jeli, masturbijaju levom rukom. Zašto? Zato što desnom pomeraju onaj miš, tamo menjaju delove pornofilma i iako su desnoruki, rade to levom rukom. Dakle, a masturbacija je, rade usamljeni ljudi, sami ljudi, dovoljan sam sam sebi. Sve imam pod kontrolom, ne moram da tamo u odnosu sa drugom osobom, podešavanje, ponašanje partnera i tako dalje, to je također utvrđeno. Čak i utvrđeno, recimo, kod dva žena, za 4 minuta žena može u proseku, sve su ispitivali tu seksualnost mnogo, za 4 minuta žena može u samozadovoljavanju da postigne orgazam, tačno zna koje delove tela treba da dodiruje, klitoris je tu jako važan. Ja obično kažem, najveći seksualni organ je mozak, a seksualni mozak ispod struka žene je klitoris. Dakle, žena zna kako to treba da dodiruje i tako dalje za 4 minuta.
kad je u odnosu sa muškarcem, 10 minuta joj treba da bi doživjela orgazam i došla do zadovoljstva, jer to su partnerske, to je malo komplikovano, gde je šta, kako, noge, pomeranje, tela, navike, mada se partneri vremenom uhodaju jedan položaj, jedan stil i način vođenja ljubavi, kako to obično rade, a to opet onda ne valja, posle određenog vremena dolazi do zasićenja, do rutine, pa uvek savjetujem. Ali dolazi uvek posle određenog vremena? Naravno, kažu 7 do 10 godina, receptori, prijemnici za zadovoljstvo se zasite. To se zove satijacija receptora, zasićenje. I onda mora nešto da se menja, neću reći da se mora menjati partnerka, jer bi to bilo jako loše. Ali čekajte, onda prevara posle 10 godina, pa 7 godina? Pa sad me navlačite, navlačite me da kažem da, pa, pazite, da je promjena... Pazite, mi smo društvo gde su ljubavnice priznate, mislim, kao domaćice kuće. Zanima me, znači, da li je... Sad ću staviti na očare da budem mudriji i pametni, pa ću ih opet posle skinuti. Da li je prevara? Ja imam jednu rečenicu, promjena ambijenta osvežava duh. Znači, savjetuje se putovanja, ovo ono, Amerikanci, godinu dana sam bio u Njujorku i tamo sam video, oni to svakih 10 godina menjaju i gradove i to za njih nije ništa, mi smo tradicionalisti, a promjena partnera ili partnerke naročito osvežava telo. To je moja neka teza. I definitivno znači osveža. I siguran sam da je to tako, ali naravno, ne mogu ja sada tu da propagiram prevare u braku, daleko od toga, jer to je klizav teren. A kako najčešće... onda ljudi u braku da sačuvaju? Da sačuvaju tu radoznalost. Znate kako, ja sam svoje vremeno nešto pričao o promiskuitetu muškaraca, pa sam onda definisao promiskuitet. Nije nešto animalno i tako dalje, ako imamo, već sam rekao, tog testosterona značajno više, nego je promiskuitet radoznalost za drugo ljudsko biće. Kako to lepo zvuči, tako. Ali dobro. Ali žene su radoznalije nešto u posljednje vreme. Čini mi se to i vi muškarci pa, kažete. Sad znate kako, ja na temu prevare, evo sad malo mačo muškarca, nije isto, ja sam to objašnjavao, nije ista prevara žene i muškarca. Mnogi filozofi su pre mene o tome. Recimo, Schopenhauer je imao jednu tezu da iz prevare žene može da se rodi dete koje će ostati, može da ostane kod u tom vezi, a muškarac isto iz prevare možda ima dete, ali ona je tamo negde kod neke druge žene, nije u kući i tako da je već to jedna razlika. Tako da tu ima bitnih, ali šta je tu? Dakle, čika Freud se bavio dosta i seksologijom, između ostalog, ali su njegove najveća dostignuća, nesvesno i tako dalje, je rekao, anatomija je sudbina. Da. I ranije, kad nije bilo ultrazvuka i ovoga da se utvrdi koji je pol deteta u materici koje će žena roditi, sa velikom radoznalošću se gledalo na porođaju, da li ima među nogama onaj deo tela više, muškarac, da li je dečak ili devojčica, jer su znali da će drugačiji potpuno život da bude tog dečaka i te devojčice. I to je velika razlika još u samom startu svega toga, tako da kad pričamo o trudnoći, o prevarama, anatomija je sudbina, znači šupljina anatomska u genitalijama kod žene je velika razlika u odnosu na genitalije muškarca. U seksualnom odnosu žena prima u svoje telo nešto, mi imamo penetraciju, guranje. Primiti u svoje telo, mi to psihijatri zovemo introjekcija, internalizacija, pounutrašnjenje nekog objekta, pa još ako ostane i sperma i tako dalje, imate deo tela druge osobe u sebi. To nije isto kao mi muškarci što imamo taj odnos. Znači, ja smatram da je prevara, dakle, seksualni odnos kod žene, mora da se desi i malo psihologije i malo neke intimnosti, nečega drugoga. Mi muškarci, ja to ovdje kažem, just like this, možemo to da uradimo. Dakle, ako treba više psihologije i neke komunikacije, onda je jasno da prevara žene nije ista kao i prevara muškarca. Dobro, ti utisci kako ostavljaju posljedice na vas ili ta sećanja, ako je to ovako, kako vi, jel vi slažete to negdje? Znate, ma naravno, ali evo i tu je razlika. Žena je ljubomorna na svoje naslednice. Muškarac je ljubomoran na svoje prethodnike.
Znači, nemojte slučajno pričati kako vam je bilo sa nekim drugim pred vašim aktuelnim partnerom, jer mi smo tu jako osetljivi u komparaciji sa drugim, to je ozbiljan problem. Dobro, vi ste uvek prvi ili drugi, je li to i dan danas ostalo, jel? Ne, prvi i drugi, ne, nije nego... Ne, to nije više popularno. Drugi, to je provaljeno i to je provaljeno, ne može, ali se, evo, savjet jedan, uvek kažite sa tobom nije važan broj, sa tobom mi je najlepše. To, iako nije tačno, možda... A zato nije uvek tačno, profesore? Pa to nije tačno, naravno. Pa nije uvek tačno, sa tobom je najviše... Nije uvek aktualno najbolje. Pa nije, sećate se neko ko vam je bio tamo... Aha, znači ipak neko ostaje. Pa neko... Nekada, to su spojevi neki čudni da seks to funkcioniše. Otprilike, ne volimo se mnogo, odlično se slažemo u krevetu. To smo već rekli da je to poznata stvar. Jel vredi onda na tim vezama raditi? Kad smo se već dotakli toga, uvek postoji neka osoba. Tamo niste mogli s njom da ostvarite neku, da kažem, životnu priču. Jel se vredi boriti za tako neku strastvenu vezu? Ja mislim da se vredi boriti, zato što imate, čak i kod toga, imate, zato sam rekao, ljubav radna, potencijalna volja, osobe, znači dograđivati. Ali neke osobine, vi žene naročito, imate ideju da možete popraviti muškarca. On je kockar, ima porok kocka, ja ću mu to izlečiti, jer to je ozbiljna bolest. Ili narkoman, ili alkoholičar, ne može. To je jako, jako teško. To je velika zabluda žena da biraju neke pogrešne, uslovno rečeno, partnere sa idejom ja ću ga popraviti. To je đavolski teško, jedna zamka koju upadaju mnoge žene. Međutim, naravno, upornost muškaraca, kaže se, nema neosvojive žene, ima samo nedovoljno upornih muškaraca. I to takođe nešto znači. Dakle, ljudi su različiti. Naravno, ja volim onu divnu francusku vive la différence, živele razlike. Razlike su velike na zemljoj kugli, među narodima i tako dalje. Već sam rekao, sam pisao knjige o nama Srbima, karakterologiji, psihologiji i tako dalje, pa su i ogromne razlike između muškarca i žene. I to treba proučavati. I vrlo je važno znati za te razlike. Jer mi ponekad iz svog referentnog načina razmišljanja muškarci mislimo da je žena ista kao muškarca. Nije, velike su razlike i obrnuto. Naprimer, muškarci posle orgazma, kad već pričamo o temi seksa, posle ćemo malo više i o ljubavi, kod orgazma, muškarac bi odmah da se okrene na drugu stranu, da zaspi, tako dalje. To sam rekao, ona krivulja kod žene ide postepeno, dakle, žena voli još da se dodiruje. Ja to zovem postkoitalno ponašanje. Koitus je seksualni odnos. Znači, ponašanje posle seksualnog odnosa je jako indikativno kakva je veza. Ako se još grlite, ljubite, mazite i tako dalje, to je već ide u pravcu ljubavi. Znači, nije samo strast, strast je zaljubljivanje, nešto drugo. Ljubav je kad se uključi intelektualni i ozbiljnost veze i tako dalje, voljenje kao takvo. Znači, neko trajnosti i nešto sa idejama i braka i svega ostaloga. Dakle, kad opet pričamo o ljubavi, vrlo je važno, recimo, ti hormoni, to je jako interesantno, biohemija ljubavi je toliko istraživana da je to fascinantno. Pazite, u prva faza 6 meseci to je neko zaljubljivanje, kad se upoznate, to je ta strast i tako dalje, to je faza dopamina. To je jedan hormon koji deluje na uzbuđenje, na zadovoljstvo, na uživanje i tako dalje. Ali posle, kad preraste u ljubav, kad dođe do zagrljaja dužih i tako dalje, znaš što kod zagrljaja? Kaže, 10 zagrljaja koji duže traju, preplavljen je organizam oksitocinom kod vas žena, jednim hormonom koji se zove hormon intimnog vezivanja. Kako je to interesantno. A kod nas muškaraca i oksitocin i vazopresin, takođe jedan hormon neobičnog naziva ili vazopresin, koji takođe je hormon intimnog vezivanja koji dodira, našto muškarcima posle 40. godine, drage dame, da znate, važni su telesni dodiri. Muškarcu posle 40. godine, mlad muškarac dosta vidi i odmah ima erekciju i tako dalje, stariji muškarac treba malo više dodira, taktilnog dodirivanja i tako dalje. I onda, šta je kod vazopresina? Pa znači šta je interesantno? I utvrđeno je da muškarci koji imaju više vazopresina, oni su monogamni. Znači, neće varati svoju suprugu, partnerku, nego će ostajati uz nju. Pa je utvrđen da postoji gen za vazopresin. Što je duži gen, više je vazopresina i ta je muškarac verniji, monogamniji i tako dalje. Onda kažem, drage dame, nastojte da kad dođe vreme da se meri, a merit će se rutinski, dužina gena za vazopresin važnija je nego dužina
nekog drugog organa koji je verovatno vama ženama, nekim ženama važan, je li tako? I muškarci imaju kompleks te dužine, pa i dužine tog organa i tako dalje, ali to je opet neka druga priča. To je, a što nas najviše definiše onda u tome? Što najveći utisak kroz naš život ostavi? Možda roditeljska kuća, pa posudra, prvi partneri, koliko su ovaj bitni? Što nas u ljubavi najviše definiše? Se uči ovaj ljubav? Se uči da budete dobar ljubav? Sad je, postoji radoznalost. E, kad sam već rekao da je promiskuitet radoznalost za ljubavsko biće, ja smatram da je radoznalost velika vrlina. Kad su pitali Johna Kennedyja, kultnog američkog predsjednika, šta je njegova najveća vrlina, on je rekao radoznalost. Postoji razna radoznalost, seksualna, naučnička, umetnička i tako dalje, ugovaračka radoznalost, ogovaranje. E, radoznalost to za drugo ljudsko biće. Ja smatram da u početku treba biti radoznao, u početku života, znači od 20. do 30. recimo godine, tu upoznavati što više, sticati neka iskustva, procenjivati ko je kakav, da biste stekli neko iskustvo. Međutim, kad u toj proceni žene, priroda je opet drugačija. Ja sam biološki orijentisan psihijatar i kako je vama ženama dala sposobnost procene neverbalnoga? Dakle, mi muškarci pogledamo nešto registruje, žena pogleda tamo nešto, primeti stotinu stvari, potpuno drugačije, a našto lice, kad žena kaže mužu, ovaj ti je prijatelj, ovaj ti nije prijatelj, kako se to znaš, a ne, uhvatila sam neki pogled, neki izraz i tako dalje. A zašto je to tako? Zato što dete u prvoj i drugoj godini života ne zna da kaže šta mu treba, a majka mora da izoštri, zna šta mu treba na bazi plača, reakcije deteta, neverbalnog i tako dalje. Pa je utvrđeno da devojčica u prvoj godini života značajno duže pilje ovako u lice druge osobe da proceni neverbalno već u prvoj godini života. Drugi su nervni završeci i tako dalje. Dečak gleda levo, desno, načto, stvari koje se pomeraju, kreću i tako dalje. Dakle, ja sam napisao tu knjigu Muškarac naspram žene i tu obrađujem detaljno do detalja, ne slučajno, a vi razmišljajte zašto u 69 poglavlja. Naravno, postoji znači, žena definitivno bolje procenjuje. Kako je emancipacija žena i sad ova savremena žena menjala odnose? Kako se ona seksualno smo se, jel te, oslobodila, nema više stida? Naravno, promenilo se značajno i neće da shvate ovu moju anatomija je sudbina, da postoji rizik kod žena te prevare i tako dalje, da to nije isto, ali došlo je do te radoznalosti. Imate sve više časopisa, literature, svega toga, našto ti ženski časopisi i onda je došlo do nečega što se zove emancipacija, iako po mom nekom doživljaju, ja volim da kažem, ravnopravni jesmo, ali jednaki nismo. To se zna od Adama i Eve, je li tako? Ali sad, danas, magnetna rezonanca, ispitivanje mozga i tako dalje, pa rekao sam već biohemija, ljubav i svega, pokazala velike razlike i dokazuje između muškaraca i žena. Ravnopravni jesmo, jednaki nismo. I trebamo tu nejednakost dobro da savladamo. E sad, pazite, recimo Švedska, skandinavske države, potpuno drugačije imaju jednu kulturu odnosa prema ženi. Ja mislim da je san svake žene da živi u te četiri skandinavske države, Švedska, Norveška, Finska i Danska, jer tu je žena bog. Ja se sećam pre 30 godina, jedan Bosanac, ja sam Bosančeros, pa to mogu da kažem, ženio sa Šveđankom, ona celu noć nije bila kod kuće, ujutru mu rekla da je bila s drugim muškarcem. Sa nekim prethodnikom s kojim je bilo lepo. I on je njoj u svađi opalio šamar. I ona ga prijavila i njega su strpali u psihijatrijsku ustanovu. I njegovi prijatelji, komši i tako dalje, naši Srbi su pisali nama, ja dobijem taj predmet kao mlad psihijatar, da pošaljem pismo psihijatrima u Švedskoj, da on nije lud što je njoj šamario, nego nek ide u zatvor ako je bio nasilan i tako dalje, a ne u psihijatrijsku ustanovu. Oni misle da to je nenormalno ponašanje. Šta hoću da kažem? Znači, to je neka emancipacija i iskustvo je pokazalo da to nije vama ženama donelo
neki srećni život. Da li je žena, to sam htjela da vas pitam, ja da li je savremena žena, uslovno rečeno, ubila muškarca? Ubila je na neki način. Muškost. Pa dobro, savremena žena je postala nezavisna i ta finansijska zavisnost je nekad bila jako važna. I sad muško-orijentisan, male-oriented society, to se kaže, društva muško-orijentisana su još uvijek dominantne na zemljinoj, na planeti Zemlji. Znači, Arapi, muslimanski svet, ja sam bio ambasador u Nigeriji gdje ima 100 miliona muslimana, 100 miliona hrišćana. Hrišćani, nevažno koja je religija, samo da vas pitaju, are you Christian, are you Muslim? Znači, to je, razlike su velike. Ovi imaju šarijatsko pravo, 4 žene, može da ima, nema bigamije, monogamije, poligamije i tako dalje, nego 4 žene. Tako da, Kinezi, to su sve ogrom, to je milijarde ljudi, Indija, to sve su muško orijentisane, ali iskustvo je pokazalo da su to sada Afrika cela, bio sam 2 puta ambasador u afričkim državama, to je, pokreće se centar zemljine kugle, civilizacija i tako dalje, ka Aziji, ka Africi, ka mladima, a smatra se da će Evropa, stara, dobra, kulturna, divna, civilizovana Evropa, biti jedan muzej pod vedrim nebom. Jer će, i sad već imate neke degeneracije, kao što znamo, u nekim evropskim državama. Tako da vidjet ćemo, to nećemo, bar ja neću dočekati to, šta će biti za 30 ili 50 godina, ali to su neka predviđanja. I predviđanja kažu da ta samostalnost žene, vi ste evo kod nas, u našoj državi, da krenemo to, 50% žena i više radi, i šta sada? Nemamo dovoljno novca da žena koja radi može da angažuje nekoga drugoga ili da cijela porodica ide svaki dan na ručak, da ne mora da kuva, da ne mora da pere i tako dalje, nego će postoje servisi. Već sad ima kod nas servisa, pa catering, pa naručujete, pa za hrana za doneti i tako dalje, ali ne može to svaki dan da radi, ali na bogatim državama to rade tako. A šta je onda danas bitno? I vi žene se sad uđenja se, znači napravili ste sebi da radite do 3 sata, do 5 sati, pa još onda nastavite da radite kod kuće. I kod kuće mnogo više radi još uvijek žena tradicionalno nego muškarac. Čak hrana, dojenje, od malena ide to, briga o hrani je ženska briga. Mislim, ženska u smislu, majka, žena od dojenja, to ide, pa kasnije priprema hranu svom detetu i tako dalje. Mi smo tu malo nespretni, većina muškaraca, pa nekad namjerno muškarac pusti tanjir da razbije, pa on kaže, ma nemoj ti, pusti meni, ja ću, ti si nespretan i tako dalje. Znači, napravili ste sebi dupli posao sa tom emancipacijom. Ja se slažem da žena treba da radi, treba završiti fakultete, sve to je jasno, ona bude obrazovana, da bi mogla adekvatno da vaspitava decu, podiže decu i sve ostalo, ali tu treba nekako se umeriti, uravnotežiti. Kako u tome da ostane ovaj žensko? Znači, muškarci su od uvek voleli žene, one žene ženstvene, a mi žene smo voleli sigurnost. Tu sigurnost nemamo u muškarcima, mislim, žene su mnogo, barem i u našem društvu, tako kad pričamo, mnogo je više tih sigurnih i da kažemo, emancipovanih žena nego jakih muškaraca, ili su se povukli, jednostavno su digli ruke. Ali sad možemo diskutovati o tome, pošto sam već rekao da život... Samo kako da se usmerimo, mi živimo u ovom svetu. Tačno je, ali ako život traje 80 godina, ja sam poznat po rečenici da je žena jači pol, 5 godina duže živi, biološki jači pol, a muškarac lepši pol. I sad šta to znači? To znači da muškarac od 50-60 godina, ja mislim, lepše izgleda nego žena od 50-60 godina. Profesor, mora se ovo su oni čuli, pa sve više sad mladi muškarci liče na žene, ali ne, vi mislite na one starije godine. Ja mislim, znate, kad proslavljate 50 godina mature ili 40 godina, pa to, ja imam prijatelje koji kaže, neću da idem na posle 40 godina da gledam tamo one babe, uslovno ali rečeno. Ali lepotice nekada. A nekada lepotice. Naravno, u kojoj sam bio zaljubljen kao srednjoškolac i sad je gledam, ne mogu da je gledam. Naravno, to se zove turgor kože, to je jedna karakteristika kožna koja kod dva žena zbog masnog, podkožnog masnog tkiva koje je drugačije i tako dalje, brže stari, to sve, ja sam kao mlad lekar bio internista, mislim radio na internom odeljenju i znam kad pregledam, uljam po trbuhu žene, muškarca i tako dalje, pregledam grudi, srce i sve to, to sve izgleda potpuno drugačije zaista i mislim da muškarci, slovno rečeno, lepše stare žene i svakako lošije i onda smatram da muškarci
imaju strah od smrti, a vi strah od starenja. U smislu estetike, u smislu propadanja, jer onda muškarci od 50-60 godina kao budu sa mlađom nekom i to je taj problem, jer ta partnerka koja je 5 ili 10 godina mlađa od njega, ipak on ima 60, ona 50, a on sa 60, ako dobro izgleda, možda bude sa nekom od 30, verovatno, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, značajno se to promenilo sa dužinom života. Sa 80 godina proseku, to sam već rekao, i to je bitna stvar po ovom shvatanju. Mora da, ja govorim stalno partnerima, izazovi su veliki tokom života. Uvek će biti neko koji će se pojaviti, koji je mlađi, lepši, bogatiji, jači, potentniji, da, kako god hoćete. Uvek ima takvih suseta. Ali da vi ne biste dobri, došli do izražaja taj impuls ka prevarom, ka radoznalošću za drugo ljudsko biće, morate se izživeti po mom shvatanju do 30. godine, da shvatite da je sluzokoža, sluzokoža, sve to više manje isto, iako nije sve isto, naravno, sve je drugačije, ali obično kažemo sve je to isto, ko će s njim sad da se zamajava. I onda mora na intelektualnom planu da se donese odluka. Sa ovom osobom hoću zajedno da starim. Zajedno znači, da starimo. Iz glave se, iz glave se mora doneti ta odluka. Prijateljstvo, mi smo roditelji, imamo decu, imamo, mi smo prijatelji, pomažemo jedno drugoga i tako dalje. I onda izazovi koji su senzualni, seksualni, tako dalje, koji se pojavljuju u životu, možete da ih zaustavite. To je, po mom shvatanju, dosta važno i značajno. Znači, na nivou razuma se mora stvoriti ta blokada. A kad kod toga, kažem, do recimo 30. godine i tako dalje, onda ja imam jednu rečenicu, do 30. godine čovjek živi kako mora, posle 30. kako je zaslužio. Znači, do 30. godine možete svašta da promijenite, svašta da uradite u svom životu, a posle toga nema jadan, ja živim u Srbiji, na Balkanu, što nisam u Nemačkoj, u Americi i tako dalje. Otvorili ste mi sad nekoliko pitanja. Estetska hirurgija, koliko je zapravo promenila odnose? Ako treba intelektualnim prosto odlukama da biramo partnere, koje žene onda to nisu shvatile, pa sve liče jedna na drugu? Mislim, neću da kažem na šta liče, ali kako je to uticalo na odnose, pošto se tu, koliko ja čujem, muškarcima ne sviđa, onda zarad čega je to? Zarad drugih žena. U stvari, sad ću vam reći, ide to, vidite kako je to sve interesantno, to ide od adolescencije. Znači, već u 13. 14. 15. godini devojčica primeti da muškarci drugačije gledaju onu koja je pre sazrela, koja ima te atribute senzualne, seksualne, kako god hoćete, i onda ta devojčica, devojka već sa 15-16 godina zaključi da je to nešto in, jer to privlači dečake. A ona sa 18 godina traži rođendanski poklon, silikone i tako dalje, ako je nezadovoljna tim delom tela. Dakle, tada to već kreće, još od adolescencije, ali to je tako. Kod dečaka testosteron toliko naraste u 9. godini, mereno čašom, to je šoljica. U 16. godini je 8 litara. Možete misliti kakav je to dinamika ako bi bila šoljica, ovo za 6-7 godina na 8 litara, toliko taj testosteron navali, uslovno rečeno, kod dečaka, u adolescenciji i masturbacije i sve ostale seksualnosti, sve je drugačije. Zato kažem, ravnopravni smo, jednaki nismo. I to treba. Čak je utvrđeno da devojčice koje rano, sa 14-15 godina, to smatram da je rano, krenu u seksualni život, zbog viška testosterona, nije ona moralno nešto, pa kaže, raste nam k u kući i tako dalje, uznemireni roditelji dovode tu devojčicu, ja sa njom popričam, ima 14-15 godina, vidi ono potpuno zrela, sasvim jasno joj telo, taj odnos, nije ona to uradila nešto što je ostale drugarice u razredu, nego jednostavno ima partnera s kojim se zabavlja, petinguje, znamo šta je peting i tako dalje, uzbuđena i to poželi. Dakle, to je više manje normalno, da kažem roditeljima, sve ona je u redu, a utvrđeno je da te imaju višak testosterona. Dakle, iza svega se krije ta biologija i to, tu smo potpuno drugačiji. I kad pričamo o tome, evo, sad samo da kažem, pomenuo sam uzved poljubac. Da. Poljubac, tu dolazi do razmene pljuvačke. Vi znate da u pljuvačka ima DNK. I pa se sad kako interesantno. Ako su identični DNK, slični, to je takozvani kiseo poljubac, nije dobro.
Ako su različiti DNK, to je sladak poljubac. I to govori o razmeni DNK genetskog materijala koji će biti dobar. I zato imate onu rečenicu, mešanci su najbolji soj, to je u nekom životinskom svetu, pa neretko i kod rasa koje se evo, pogledajte, samo pravim mali izlet, to su bili komentari. Znate, Engleska je Velika Britanija, kraljevstvo, kraljica, oni gledaju po 50 godina unapred i zaista su stabilni, to svi znamo, oni kraljica Elizabeta, ako je dozvolila tamo onome, kako zove, Harris ili već kako, da bude sa onom, tako reći, polucrnkinjom, a tačno zna da je to neko mešanje i Englesko kraljevstvo je dozvolilo to mešanje rasa, jer znaju da je to nešto što će u budućnosti biti verovatno važno i značajno. Tako da, vredi to proučavati, vredi to razmišljati kuda ide ovaj svet, a naročito sad kad imamo na ruci enciklopediju, a to je mobilni telefon. To je tek posebna tema. Da, ali pomenuli ste DNK, znači ipak i odnosi nisu bezazleni. To hoću i pitala sam estetsku hirurgiju, rekli ste, na primjer, debele usne, to je više estrogena. Jasne. Što znači da efekt koji žena želi da podnači, mi foliramo se međusobno. Naravno, znači, okej, ja imam prirodne usne, znači to je to. To je taj višak estrogena, ali ja ako stavim nešto falš, ja sam, znači, falš, ta slika koju muškarac gleda. Naravno, ako ćemo fejk, to je moderan izraz fejk ili falš, znači, laž, vi žene se mnogo više pretvarate, to poznato stvar, šminka, ovo ono, potpuno ste drugačiji. Pa za novu godinu, ja to uvek sam fasciniran za novom godinom, to sve lepotice oko mene dotrane i tako dalje, kažem, gde su te žene preko dana i ostali dana, što znači da ta šminka i sve ostalo što vi, ceo taj styling i tako dalje, vi mnogo ste drugačije nego mi muškarci. To je definitivno. Sad estetska hirurgija počela od žena. Ja se sećam, imao sam sreću da sam bio dva navrata po mesec dana u Rio de Janeiro, za vreme karnevala, radio sam čak za neki hotel, neku turističku agenciju, od ono kad sam bio u Americi i tako dalje. I tada, pre 40-50 godina, je krenule su silikoni. Ja se sećam, Amerikanci su naravno bili turisti, ti koji su bili u Rio de Janeiro, u tom luksuznom hotelu gde se ja radio, to je delovalo groteskno. Vidite žensko telo, sve blago se spušta, 50-godišnja žena, sve se blago spušta na dole, a u jednom grudi ovako stoje. To tačno vidite da je to veštački, da to nema veze sa konturom celog tela i tako dalje. Jer sa starošću sve se blago spušta na dole. 1-2 cm da se spusti, to se već vidi u kupačem kostimu vrlo jasno. Tako da, ona vaša izjava da žene posle 50-te, vi ste mi ispravili, ali to se polemisalo na društvenim mrežama, da žene posle 50-te nisu ni zašto. Ne, ja sam ja sam to rekao posle 60-te, ali ja sam pokušavao nekako da definišem ženu. Žena je naravno divno biće, čudo i tako dalje. I onda sam ja voleo, obično je bila priča zaustavljena, žena je do 25. godine najlepša, od 25. do 30. najbolja, a preko 30. najzanimljivija. Dakle, uvek je bilo naj. A ja sam onda pokušao da malo doradim. Ajde, reko, što bi to sad na 5 godina preko 30? Ajde da sad malo definišemo šta je od 30. do 35. pa šta je od 35. do 40. pa šta je od 45. do 50. pa od 50. do 55. pa sam tako utvrdio da je najzanimljivija, pa najkomplikovanija, pa najzahtevnija, pa najnestrpljivija. To sve ide tako kako se prilazi, naročito, pazite, to najnestrpljivija, najzahtevnija, kad se prilazi menopauzi. A menopauza je 49-50 godina. Tada žena, to je isto dramatično. Ja sam dobio sina u 60. godini života. Žena je limitirana do 50. godine i ne može više. Tako da je to takođe određuje da ona bude najnestrpljivija, najzahtevnija, zna da se primiče ta čuvena menopauza, prestanak menstruacije, da još da nešto se odradi, što možda se odradi i tako dalje. Onda sam rekao, od 50. do 55. najanksioznija, od 55. do 60. najdepresivnija, jer se javlja ta takozvana involutivna melanholija, naročito kod žena mnogo više nego kod muškaraca, a preko 60 sam rekao ko to beše. A naravno sad, pošto život traja 70 godina, mogu i da promenim, još bih definisao šta je žena od 60. do 65. pa šta od 65. do 70. Ali kad smo kod toga, nemojte misliti da sam ja ostao, nisam ja ostao dužan muškarcima. Ja volim paralelu, pazite sad ovu, paralela između svirača u orkestru i muškaraca sa godinama.
Muškarac sa 20 godina je trubač. Kratko štima, može sve da svira. Snažno, sporo, forte, brzo, allegro, sve postizava. Sa 30 godina je violončelista. Kratko štima, dugo svira. Violončelo se kratko štima, a partitura za violončelo u orkestru, ja sam svirao klavir u orkestru, pa to znam, je dugo svira. Sa 40 godina je violinista, muškarac. Dugo štima, dugo svira. Sa 50 godina je harfista. Dugo štima, kratko svira. Ima mnogo žica, harfa, partitura, harfa u orkestru je kratka. Sa 60 godina je klavir štimer. Dugo štima, drugi svira. Profesore, dotakli ste, dopada, moram rekli ste priznati. Da ste sa 60 godina dobili dete. Da li smijem da vas pitam nešto vezano za privatan život, ali je vezano za Bože, temu? Bože, zato što kad se priča o vama, mi svi, da kažem i naši gledalci, učimo od vas te odnose. Vi ste do savršenstva doveli i tu nauku o odnosima i da kažemo i o seksu, a imali ste tri braka. Znači šta nešto niste u teoriji, u praksi radili? U praksi, evo ovako, jedan simpatičan lekar je rekao mojoj majci, koji me dobro poznavao, moj kolega, vaš sin je general na poslu, a običan vojnik u privatnom životu. To znači da... Znači da sam uspevao, imam tri braka, tri razvoda, tri deteta, sa tri različite žene, i onda jedna moja mudra prijateljica rekla, interesantan si ti lik, svaka žena koja je bila s tobom htjela da rodi dete. Znači imaš ti neke genetske, ali to malo pro domo sua govori. Naravno. To onda znači ali, da ipak niste sa razvoda, emocijama znali. Pa znate kako? Gde je ovaj... Možda se desilo to što su receptori za zadovoljstvo zadovoljeni bili. I onda tako, kad vidite da to više je negde splasnulo, a život traje dalje i Bogu hvala održavam neku vitalnost i tako dalje, onda shvatite da se tu nešto promenilo, a mislim i bili su prilične razlike u godinama, moram priznati. Znate, ja sam bio neki profesor, nije neki nego profesor niza fakulteta i tako dalje, i onda su tu izazovi, ti studentkinje i tako dalje. Ja se sjećam, jednom su me pitali o seksualno uznemiravanje, pa kao možete u zakonu da se ubaci seksualno, muškarci kao seksualno uznemiravaju žene, nešto pričaju, tapšu po, ne znam, zadnici i tako dalje i tako dalje. Ja sam rekao, čekajte, a šta to znači? Ja sam profesor, dođe studentkinja sa dekolteom, push-up, i znate šta znači push-up i tako dalje, minić neki. Ko je tu seksualno uznemiren? Ja! Ja sam seksualno uznemiren. Nije to baš tako da su muškarci, ali dobro, to je neka druga priča i to su ti izazovi. I onda, šta znam ja, imam utisak da nova generacija, tu sam možda omanuo, nova generacija sve gleda kroz novac. Mnogo više kroz novac nego ono, ljubav, možda romantika još ide u prvim godinama, to 20-a, 25-a, ali kasnije novac je postao, što kaže Papa Franjo, novac je đavolov izmet. A ne samo novac, rekli ste, bili ste profesori, to definitivno, znači u svim periodima života žene vole uspešne muškarce, muškarci vole lepe žene. To i kakvi da. Su ti odnosi sa razlikom u godinama? Uvek se mlađa osoba dominira. To je jako interesantno. Mlađa osoba? Da, to je interesantno. To, zato što ima nešto, zapamtite ovo, dragi gledalci, biološku prednost. Biološka prednost je, ja sam imao emisije neke, vodio sam i ja emisije i imao sam te, ja sam godina našto žena, pa ona ima recimo 50 godina, on 30 ili 35, kao uhvatila ga, sad namjerno kažem ružnu reč, matorka i radi šta hoće, netačno. On je taj sa 35 godina dominantan, jer znam, život je predan, mogu ti, tebi još 5-10 godina, ko zna koliko. I zaista tako je bilo i razilazile su se te osobe koje dolaze kod mene. Sećam se, jedna pevačica imala 20 godina mlađeg partnera i tako dalje. I jednog trenutka mu je rekla, slušaj, ja sam bre već baba, idi svojim životom. A on je dominirao u celoj toj vezi, situaciji i tako dalje. Tako da, ta razlika u godinama definitivno jeste neko vreme privlačna, ali na dužu etapu retki su parovi koji postaju duže vreme. Tako da sam ja recimo možda uleteo u tu grešku, priznajem. E sad,
nešto pričam liceve, ovaj supruga broj 3, tako kažem, je psihijatar i ja pričam razne viceve. Jedan vic koji volim je na račun psihijatara. Došla delegacija u psihijatrijsku ustanovu i vide da svi bolesnici imaju oguljen nos. I sad ja obično pričam taj vic i pitaju doktora, zašto vaši bolesnici imaju oguljen nos? Ali ja sad malo menjam strukturu vica, pa kažem, došla delegacija u psihijatrijsku ustanovu u kojoj radi moja bivša supruga. Jer ona je psihijatar, radi, ništa nisam rekao. I vide svi bolesnici imaju oguljen nos i pitaju doktorku. Sad, obično vicu pričam doktora, ali sad malo namerno menjam, ali nigde ne pominjem da je to kojim slučajem dotična. Pitaju doktorku, doktorka, zašto vaši bolesnici imaju oguljen nos? Kaže ona, nije to ništa, povukli su liniju na podu, pa ko se podvuče ispod linije dobije nagradu 500 dinara. Nije strašno. Posle nekog vremena jedan iz delegacije sretne doktorku u gradu. Doktorka ima oguljen nos. Doktorka, šta je bilo? Povećali nagradu na 5000. I to mi prigovaraju što to ja tako. Ali ljudi su se menjali i sve to, znate, novac je postao neki, nažalost, po mom shvatanju, neki faktor koji ne zaslužuje to, ali ja sam pisao neke knjige, ja pisao sam, moja najnovija knjiga je Kako sačuvati živce, imam jedan celo jedno poglavlje o novcu. Kako sačuvati živce? Recite nam to. Pa ne može to u dve reči, naravno, ali to sam obradio po poglavljima, imam 30-ak poglavlja, sad sam to preradio u 120 različitih tema, sa idejom da ide i feljton u nekim novinama, imam neku ponudu pa ću da vidim. Od novca do braka, do sve su to oblasti u kojima ja dajem neke savete, ja, ali se pozivam na mudrost mudrih ljudi od mene. I cela knjiga se zove Sentencoterapija. Ja sam učio 4 godine latinski, jako volim latinske mudrosti, pa onda kineske mudrosti, pa Ivo Andrić, Jovan Dučić, da ne ređam sve, Vukara i tako da. Mnogi mudri ljudi, onda ja koristeći te mudrosti pojačam savet. Recimo, sad smo s korona shvatili, jeli, ovaj virus i tako dalje, da je zdravlje najvažnije. Pa to je moje prvo poglavlje, počinje od zdravlja. Čuvajte telesno zdravlje. Naravno, mentalno zdravlje, ali telesno zdravlje. I onda obično kažem divnu jednu misao, zdravlje nije sve, ali je sve bez zdravlja ništa. Na primjer, i to sam imao čak i onda imao sam u ordinaciji parolu za koju mnogi misle da je depresivna, a parola je sledeća, ja mislim da je optimistična, a objasniću zašto. Jedina ozbiljna stvar u životu su 2 kubna metra na nekom groblju. Sve ostalo je šift. Znači, smatrao sam da je smrt samo nešto što je konačno. 2 metra nekom groblju, kubna metra nekom groblju. Sve ostalo je nevažno, ne zaslužuje da se sekiramo, ne zaslužuje, živimo i dalje, opet, sve u redu. To onda može da zvuči, znate, kao i da se ne posvetimo nečemu. Znači, ali nije, da, znate, da ljudi se ponekad sekiraju, pa briga, pa ovo, pa ono, pa izgube, pa ne mogu da spavaju, pa razmišljaju o nečemu što je potpuno. Setite se samo kako ste imali problem kad ste imali 16-17 godina, hoće profesor da prevrne onaj dnevnik, da vas prozove, a vi niste spremni i tako dalje, pa ko je to bila, pa sad kažete kako to bude laština bila što sam tada i tada. Dakle, mora da se vrši selekcija važnosti. Selekcija važnosti. Na 3-4 stvari su najvažnije. To pišem u toj knjizi. To je otprilike zdravlje, posao, ljubav, porodica. Nema više. To su 3-4 stvari. A gomila drugih stvari, da li ću imati ovakav karmin, ovo, kupila, cipele, ovo, ma to sve irelevantno. Ne zaslužuje tako nešto, kao se, i onda to obično objašnjam, šta su te krupnice. Profesor studentima, tamo đacima u stvari, napuni teglu sa velikim kamenjem, stavi 4 velika kamena, ne može 5. da stane. Jel tegla puna? Đaci kažu puna je. E, nije, kaže. Pa se stavi sitno kamenje, pa sve ono sitno kamenje se popuni, one šupine, jel sad tegla puna? Đaci, puna je. E, nije, kaže profesor. Pa sipa pesak. Pa još sipa pesak, bo deca izdađa pesak. Jel sad puna pesak do vrha? Puna je. E, nije, kaže profesor. Pa sipa vodu. Pa još sipa, može da sipa vodu. E, sve to, voda, pesak, ono, to sve nevažne stvari.
Najvažnije su ona tri velika kamena, četiri kamena, na primjer, i tako dalje. Ima mnogo, mnogo divnih misli po shvatanju. Znaš što latinski? Recimo, mi često kažemo, o ukusima se ne raspravlja. Pazite sada, o ukusima se... Ma, raspravlja se, treba raspravljati o ukusima, jer latinska izvorna kaže de gustibus et coloribus non disputandus est, kaže o ukusima i bojama se ne raspravlja. I de gustibus ne misli na ukus, ovo volim ovako, ovo ono i tako dalje, nego hrana, gustativno je ukus, čulo ukusa. O hrani su, drugim rečima, i bojama ne treba raspravljati. Znači, neko voli kajmak na mleku, neko povraća na kajmak na mleku, neko voli ribu, neko povraća na ribu i tako dalje. To opet vezano za telo. Dakle, o ukusima hrane, a o bojama pogotovo, se ne može raspravljati. To, nažalost, slepi ljudi koji su, nažalost, na sreću njihovu, slepi ljudi od detinjstva, pa progledali u 30. godini. Znate šta ti slepi ljudi kažu svi šta ih fascinira? Šarenilo sveta i šarenilo boja. Jer vi boju ne možete objasniti slepom čoveku. Ne možete objasniti šta je žuto, šta je crveno, šta je plavo. Nema te reči. I sve. I o bojama ne možete vi kazati ja više volim žuto, ja sam kvalitetniji od tebe što ti voliš crveno ili ljubičasto i tako dalje. Iako se analiziraju i boje i šta koja kako boja znači i tako dalje. Kako da ne upadnem u zamku, u iščekivanju nečeg idealnog u svim segmentima života? Kako zaista da živimo ono što nam se pruža u ovom trenutku? Ja mislim da se mora napraviti selekcija vrednosti. Opet, ako ste zdravi, ja to isto pominjam, pa vi ste bogatiji od bolesnog bogataša. Bolesna bogataša, ima ono zdravlje, to smo rekli šta vam vredi bogatstvo ako ste bolesni i ako, ne znam, nećete još dugo živjeti i tako dalje i tako dalje. Pa onda recimo potomstvo, to je takođe nešto, ja detaljno objašnjavam u čemu je lepota roditeljstva. Recimo, to je vrlo interesantno. Naprimjer, roditeljstvo, ja volim da kažem, deca su emocionalna investicija za starost. Šta to znači? Možete da, ja nisam video sina 6 godina, to je jako neobično, ali je tako. Ali ja imam emocije neke, bez obzira... Kako, profesor, vi kad nam kažete kao psihijatar... A možete da imate, ne morate da živite, jedna čerka se udala, živi u Americi, u Teksasu. Ja imam emocije. Važno je imati emocije, jer zašto su deca važna? Znači, emocionalna investicija za starost. Čovjeku je potrebna trajna ljubav. A trajna ljubav je samo na relaciji, u mom shvatanju, roditelji deca. Ljubav muško-žensko je promenljiva. Znate da ste imali 3-4 neke ljubavi u mladosti, zaboravili, prošlo, to završeno, inkapsulirano, kako ja to volim da kažem, ostao neki lep memento, sećanje na tu vezu i tako dalje. Znači, decom dobijamo trajnu ljubav. I važnije je voleti nego biti voljen. To je takođe jedno od čuvenih pitalica. Možete biti voljeni, ali vi imate emociju prema nekome, na primjer. Pa onda, od vas žena sam dobio odgovor na pitanje, radio sam jednu anketu zašto je lepo biti roditelj. Kaže, lepo je biti stvoritelj novoga života. Znači, vi imate doživljaj, da, šta to, mi to muškarci ne znamo šta znači imati u trbuhu novo ljudsko biće koje se mrda tamo, pomera i tako. To je vjerojatno jako, jako specifičan doživljaj. Možemo diskutovati da je Bog stvoritelj života i tako dalje, ali ovo je ta priča. Pa onda, znate, imati decu je znači obezbediti besmrtnost, jer vi znate da to je isto san čoveka, da bude besmrtan, a to je ideja u stvari, ako, znate, čuvena rečenica, ajde sine, ženi se, ne znam, čeri, daj da imam unuke i da mogu na miru da umrem. Znači imam unuka, unuku i mogu, produžio sam se kroz unuka. Dakle, ideja besmrtnosti, pa onda podizanja dece, pa gledanja, pa čak zašto je lepo imati, obično kao muškarci, muževi, pa to žele da imaju sine i sve, pa produžilo se nešto, sin, ovo, ono, prezime, slave, svašta nešto. Ne samo zbog toga, nego možete da opetujete, ja volim tu reč opetovanje, ponovite svoje detinjstvo.
Ja ne mogu sa čerkama da ponovim svoje detinjstvo, jer ne znam što znači imati prvu menstruaciju, ovo znam kao lekar naravno, ali sa sinom znam šta znači u 13. godini kad ostaje u kupatilu duže nego inače, tako da znači ponovite, i to je lepo, isto lepo kroz decu prolazite sve, pa onda pa ste sad ovo. Kažu stručnjaci da je najlepši period biti sa svojim detetom od njegove 3. do 6. godine. Tad je dete najslađe, najnekako simpatičnije i tako dalje. Pa ste kako su bili mudri naši dedovi? 8 dece imali, to znate. Tako. Znači, on je imao 30 godina uvek neko dete od 3. do 6. godine koje je držao na krilu i uživao s tim detetom. Da. Tako da, roditeljstvo je jako, jako zanimljiva tema i nažalost, evo, Srbija, jedno dete, prosečna srpska porodica je tročlana, otac, majka, jedno dete. To je najveći problem danas u Srbiji, ja mislim. I to, ne možemo naći način, ja mislim da je sve pogrešno. Ja sam svoje vremeno govorio, anketirajte uspešne 60-godišnjake ili 50-godišnjake koji imaju samo jedno dete. I kad ih pitate, ma šta znači uspeh, neki doktor nauka, direktor, bogataš, šta god da je, i pitate ga šta je njegov najveći životni neuspeh, on će reći to što imam samo jedno dete. Znači, to je način da se borimo protiv bele kuge. Ja volim da kažem, znači, otac, majka i jedno dete. Ako imate dva deteta, pogledajte kakve su to interakcije unutar porodice. Imate tri deteta, pa to je bogatstvo sui generis, kako se to kaže, interakcija unutar porodice. Fenomenalno, to je bogatstvo samo po sebi. Vi ste pomenuli vašu situaciju, a želeli bi, mnogi ljudi su u toj situaciji, ne viđate sina, a imate emocije, on je muškarac, on se razvija, ali tako, gledajući oca. Kako? Trebalo bi, ali može i drugačije, nađe se zamena. Kako? To je isto uobičajeno. Pa i obrnuto, pojavi se neki stric, pojavi se neka tetka za dete i ima neki obrazac nekoga, neke muške... To dete samo izabere pa, u kome najčešće, da najčešće, muška figura, neka koju idealizuje i tako dalje. I te priče. Ja sam imao jednu emisiju, neću sada reći koje su osobe u pitanju, ja sam vodio emisije 3 godine, Crveno, možete naći na BN televiziji, kucate BN Crveno i tako dalje. Recimo, imao sam vaspitavanje muške dece i ženske dece. Jedan koji imao 3 ćerke, jedna koja imala sinove. I onda sam pitao, kako se idu te poruke, šta? Velike su razlike, ne šalju se iste poruke muškoj deci i ženskoj deci. Ja se sećam jedne emisije, ja sam se opet sporio sa jednom osobom koja je, jedna je majka i sina i ćerki, rekla da drugačije vaspitava mušku decu, drugačije žensku svoju decu. Ova kaže, to je užasno glupa rečenica. Ja sam rekao da je užasno pametna rečenica. Jer mislim, ja lično mislim da neke druge poruke, upravo zbog ovoga što nismo jednaki, jesmo ravnopravni, ali nismo jednaki. I onda treba to malo znati i kroz to usmeravati i decu i podizati i vaspitavati. Tako da se vratimo na celu tu priču. Mora čovjek da obradi sve ono što mu se događa u životu, mora da obradi i da kaže, dobro, život ide dalje, jeste to važno, šta da radimo, ne viđam dete, jednog dana ću ga možda viđati, možda neću. Tako je to ispalo, od njegova volja, ima pravo. To sad možemo kritikovati društvo, ja se to bavim i politikom na neki način. I onda me pitaju kako to profesore, seksolog i političar. Rekao, slušajte, spojio sam dve stvari koje su vrlo spojene. A zašto? Sad imamo izbore. Najviše se laže pred izbore i u krevetu. To su spojene ove dve karakteristike. Ali hoću da kažem da podizanje deteta je važna identifikacija, naravno, i to može da znači nešto i ne mora da znači. Obično se identifikuje sa osobom istog pola, ima figuru i tako dalje. Ja sam rastao bez oca, ja znam da sam uložio veliki napor, moj otac je bio političar također pre Drugog svetskog rata, streljan od strane komunista, nisam ga ni zapamtio i prolazio sam kroz neke teškoće. Moguće da mi je psihijatrija pomogla, ja bar verujem u to. Možda je to i ta moja usrećena bizarnost da sam omašio u prijatnom životu, je zato što nisam imao uzor oca. Nisam mogao da gledam porodicu, majka je ostala sama, 30 i nekoj godini života sa
nas. Ja sam imao 3 godine i brat 6 godina. I kad je bila samohrana majka, naravno, i onda je to, prošli smo neki period posle Drugog svetskog rata, nimalo lagan, moram priznati, jer smo bili deca državnog neprijatelja, to je bilo tako političko vreme i zato ja sad se malo bavim politikom, a bio sam i, vi ste rekli, profesor medicinske etike, između ostalog i profesor psihijatrije, hoteći na neki način da vidim da li se može malo neke moralnosti ubaciti u politiku. Ali izgleda da ne može. Đinđić je rekao, ne tražite moral u politici, ako ćete tražite moral, idite u crkvu. To je definitivno tako. A u današnje ovaj vreme pomenuli ste vi politiku. Da li je politika kod Srba zapravo zamenila orgazam? Politika nam je ušla u kuće, svi se bavimo kritikom vođa nekih. Gde je sad ta naša seksualnost? Da li zamenjena politikom? Ja sam napisao 3 knjige o nama Srbima, karakterologija Srba, kakvi smo mi Srbi sa naslovom. Prva je izašla 1997. pa tako sukcesivno je druga i treća. Treća ima naslov Upamet se Srbi. Malo se naslanjam na Archibalda Rajsa koji je rekao čujte Srbi. I ja čak u drugoj knjizi o nama Srbima kažem na jednom mestu bravo Archibalde, kad mnogi nisu znali za tu njegovu knjigu, a ja sam dobrano i citirao neke njegove stavove koje je napisao 1928. godine, znači pre 90 godina čovjek je opisao nas Srbe, ništa se skoro nije promenilo, vrlo malo danas u pogledu karakterologije od pre 60-70, jako malo, da ne verujete. Pa slušajte, mi smo imali pre, 10-15 godina, ministra policije koji je bio u zatvoru i tako dalje, nećemo pominjati imena, nomina odioza sunt, kaže, imena su mrske, ne treba ih pominjati, a 1928. godine piše Archibald Rice, pomogu Srbi, kako možete lice koje je bilo u zatvoru birati za ministra policije unutrašnjih poslova i tako dalje. Znači, 50-60 godina kasnije ponovili smo istu priču i tako dalje i tako dalje. On recimo da je malo omanuo, kaže čuvajte moral, vaše seljanke su pune morala, ali se i će se iskvariti, počele su već da nose najlon čarape. Ima ta jedna rečenica kad su počele najlonke pre Hrista, što bi se reklo, i tako dalje. Dakle, moralnost jednog naroda, karakterologija i tako dalje, to je mnogo interesantno za istraživanje. Mi smo došli u situaciju da nam je politika sudbina. Ja na jednom mestu kažem politika nam je sudbina. Pa čak kad kao psihijatar ko treba postavim dijagnozu srpskom narodu celom, što je vrlo klizav teren, ali moj kolega Jovan Rašković je pisao jednu knjigu Luda zemlja i tako dalje, ja sam sročio ovako, sindroma politikum serbicidium. To je na to pomosatelji naša dijagnoza. Dakle, politički, srpski politički samouništavajući sindrom. Znači, to je u prevodu sindroma politikum serbicidium. Serbicidium asocira na suicidium, je li tako? Samoubistvo. Dakle, politika nas uništava, ja mislim. Toliko mnogo imamo politike, toliko se posvađamo, to zapenušimo u tim političkim obračunima, pa ne kažemo politički neistomišljeni, nego politički neprijatelj. Pa evo, moj otac je streljan samo zato što je bio politički neistomišljeni, jer je bio narodni poslanik pre Drugog svetskog rata. Ja želim da budem i sada možda narodni poslanik i na listi sam broj 13, zapamćite, broj 13 lista, Narodni blok, zato što možda neki očev amanet želim da ispunim. A sad mi imamo taj amanet, nije to očev amanet, ali ja nekako u svojoj glavi sam sročio, ako bi ja bio poslanik, eto, taj neki otac koga je zamišljena neka figura, koga i ne znam kako izgledao i tako dalje, koga se ne sećam, a na Sorboni je završio pravni fakultet. Sad ću da izdam jednu knjigu njegovih tekstova, jer ja sam napisao dosta knjiga, 20-ak, moram vam to reći, udžbenika i tako dalje, a sad ću izdati knjigu Jugoslovenske tragedije koju mu otac hteo da izda, ali eto, je pre vremena završio svoj život, tako da politika nam je upliče se u svakodnevni život i obično kažemo ne volim da se bavim politikom, ne da se bavim politikom, to je nešto ružno, ali politika se bavi nama. Ako se bavi nama, zavisimo od nje. I sad ako ja i to analiziram, zašto ljudi žele da se bave politikom? 6 razloga sam pronašao.
svi su iz patologije, samo jedan iz zdravoga. A zdrav je, hoću da uradim nešto važno i značajno, ako mogu, za moj narod, za moju porodicu, da ostane neko sećanje na mene da sam nešto pozitivno uradio. To je zdrav. A ostalih pet iz patologije? Ostalih pet su Napoleonov kompleks, opisan u literaturi, znači muškarci, našto muškarci niskog rasta, od Tita, Kardelja i raznih drugih političara, da ne ređamo Putina, Sarkozija i tako dalje, kažu da je Napoleon bio 10 cm viši, istorija bi se drugačije pisala. Zato se to zove Napoleonov kompleks, to je najveći kompleks muškaraca. Nije dužina onog organa, to ne znamo kako izgleda, ali visina se vidi, to je vidljivo i onda se nadkompenzacija i tako dalje, znači patologija, kompleksi. Onda imate razne druge govorne ili telesne mane. Opisani su ljudi koji teško izgovaraju slovo R, koje ono, koji su bili podcenjivani u detinjstvu i tako dalje. Onda narcis, narcizam, to je patološki narcizam. Ja sam čak zaključio da Tito, pored visine i tako dalje, je bio vrhunski narcis. I svi znamo kako je uživao u tim narcističkim manifestacijama, u onim paradama, u uniformi, u, mislim, svemu onome, bele rukavice, pa prsten preko, i tako dalje, da ne pričamo o svemu tome, ali smo se svi mi identifikovali, Srbi su postali narcističan narod. Mislimo da smo neko važan i značajan, jer je veliki narcis Josip Broz Tito stvorio mnogo malih narcisa. Pa kad se on rukuje tamo sa kraljicom, a vešto se rukuje, samo pruži ovako kratko ruku, a ko hoće da se rukuje, mora malo da se nagne da dohvati tu njegovu ruku koju on ovako pruži, a ovi škljocaju i svako se kaže klanja pred Titom. Otprilike on se rukuje ovako, mislim. To su sve što se i politički i tako dalje. Dakle, narcizam je jako opasna stvar za političara. Narcis je primalac, nije davalac. On nikad dosta pohvala. Nikad dosta, ako ga hvali 1000 ljudi, ne sreća se što ga ne hvali 10.000 ljudi. Ako 10.000 ljudi, zašto nije 100.000, zašto nije milion, hoće da bude svi, to je nemoguće, i tako dalje. Pa sve do sumanute ideje, laž, obmanjivanje, zabluda, neka ja sam novi Isus Hrist, ja ću to povesti državu, to je sumanuta ideja. Ja ponekad volim da kažem, neki političari mnogo pričaju svaki dan na televiziji, i tako dalje, srpska divna mudrost kaže, ko mnogo priča, ili mnogo zna, ili mnogo laže. Pa vi sad procenite kakvi su ti političari koji mnogo pričaju. I tako dalje, i tako dalje. Pomenuli ste i novac. Ja bih samo još jedno pitanje za novac da nam kažete. Da li je tačno da emotivno sređeniji muškarci seksualno zadovoljeni prave više para? Je li to ista energija novca i ljubavi? Pošto dolazimo sada, ja sam to o tome pisao pred 30 godina, da će nas samleti njegove veličanstvo Mr. Dolar. Mi smo bili, već sam rekao, kulturna, fina, stara, civilizovana Evropa, puna umetnosti, dođu. Ismejavali smo Amerikance koji dođu iz Amerike sa šarenim onim košuljama, ne znam šta, neukusni i tako dalje, onim šeširima, teksaškim i hrpom dolara i misle da mogu sve tamo, ne znam ni šta je Mona Lisa, ni Louvre, ni sve ostalo, ali eto, treba to da vide i tako dalje. Ali već tada mogli smo ih ismejavati šta znače dolari, ako su, uslovno rečeno, ne polupismeni, neobrazovani, nekulturni i tako dalje. Međutim, došli su u situaciju da danas takođe dominira novac. I dominira, isto sad imamo, ovo lepota. Recimo, to je, živimo, možemo se i toga malo dotaći, ali vratit ću se ja na novac. Vizuelna civilizacija. Vizuelna civilizacija, evo ja sam sad, mi smo na televiziji, glorifikuje, uvažava mladost i lepotu. Erich Fromm, jedan čuveni sociolog, psiholog i tako dalje, je napisao davno, davno, pre 50 godina, jedan bestseller, Imati ili biti, tako mu se zove knjiga. Imati, znači to je i tad još Amerika pre 30-50 godina, važno je bilo dolarski konto i tako dalje, ili biti, ko sam, šta sam završio obrazovan i tako dalje. Ja volim da dorađujem mudre ljude, pa ja kažem sada bi trebalo napisati knjigu Imati ili biti, i dalje je to važno, ili izgledati. Jer živimo u vizualnoj civilizaciji koja glorifikuje izgled, mladost, lepotu na prvom mestu. Nećete verovati, kad sam ja odrastao, imao možda, ajde ne, bio nešto mlađi od vas, verovatno, nije bilo fotografija u boji.
A kamo li televizije, kamo li fotografija u boji nije bilo crno-bele, pa kad smo mi klinci, uslovno rečeno, se samo zadovoljavali, pubertet i tako dalje, pa se pojavi fotografija Brigitte Bardot u bikiniju, crno-bela, to za nas bilo, mislim, otkrovenje i tako dalje. Dakle, značajno se promenila civilizacija i uvažava izgled. Uvažava novac sada, taj konzumerizam, što sam rekao, četiri jahača apokalipse, dakle, što više predmeta, i sad se uspešnost neke osobe meri količinom novca i količinom skupih predmeta, a ne obrazovanjem, umovanjem, ne znam ko ste, šta ste, da li lepo pričate, da li mnogo stvari znate, i da li. I ja mislim, nadajmo se da će doći vreme kad se to ponovo vratiti, ali sad imate enciklopediju na dlanu, mobilni je tako, šta god ne znate, samo ukucate, ja, dobijete odgovor. Ja, taj mobilni komunikacija, samo da kažete kako više da pričamo, da se družimo, da se gledamo u oči. Da li je moguće da se raskida preko poruka? Da li je moguće da se značajne životne stvari razmenjuju preko SMS poruka? Sve se promenilo i tek će da odraste, ne znamo, ta generacija već ima 20 godina, ako se ne varam, koji raste. Pazite, meni dođu roditelji i kažu, znate šta je prva reč moga dete, malo dete, 10 meseci, bila je prva reč tata ili mama, obično, tata, mama. Ne, dete prva reč kaže YouTube. Zašto? Zato što se detetu da od 6 meseci i tamo on vrti, ono, zna da je on do YouTube, čuo YouTube, i malo dete od 10 meseci progovori, prva reč je YouTube. Znači, raste neka generacija koja 10 sekundi nešto znači. Ne podigne se ono, znate, ukucate, zašto sporo sistem se nije podigao, uslovno rečeno, i tako dalje. Dakle, raste neka generacija koja, ja mislim, će imati potpuno druge vrednosti, našto to virtuelno. Te poruke, drugačije se razgovara licem u lice i drugačije nešto kažete i procenjujete pogled sve, a drugačije ide preko Skype-a, preko, ne znam, poruka. Pa poruke čak, ajde sad Skype sam dotakao, na te veze da. Sa inostranstvom i tako dalje, parovi se upoznaju. Sećam se, dolazi jedan mladić iz inostranstva, ovde devojka, ta s kojoj su upoznali preko veze, 6 meseci, golotinja, jedan drugom pokazuje rodske svoje telo, ovamo, sve su doživjeli i proživjeli, a nisu se još videli i sreli. On dolazi na poziv, naravno treba da se prvi put ide, i uznemiren, sve je prošao, ceo seks je prošao preko Skype-a, gledanja fotografija i tako dalje, uzajamnih, i on dolazi mene da, kao seksologa, pita da li da uzme Viagru, jer nije siguran kako će se ponašati sad prvi put sa tom devojkom. Ja kažem, pa uzmite, ako ste nesigurni, ima 30 godina, ne bi trebalo da ima problem sa erekcijom, ali uplašio se. Pa da li mi inače savjetujete da uzmu Viagru? Pa slušajte, ako je on uplašen, i nije siguran i plaši se da će se obrukati prvi put. Prvi put je obično, to je neka radoznalost kako to se izgleda. Iako su oni sve to već videli, odradili u slučaju, ali nije isto, ja to kažem, nije isto dodir drugog ljudskog bića. Dodir je značajan. Ja obično volim tako paralele sa nekim mudracima. Aristotel je divno rekao, kaže, samo se plivanje u vodi uči. Ne možete učiti plivanje na drugačije. Samo se sviranje uči na instrumentu. Ne možete učiti sviranje bez gitare. I govorio je samo, i moralan se postaje moralnim činom. To znam kao profesor etike. A ja dorađujem mudrace pa kažem, i seksualitet se spoznaje samo na sobstvenom telu, sobstvenoj koži i sluzokoži. Znači, ništa bez prakse, dodiri tog. Dodiri to sve, znači, ovo virtuelno i tako dalje, osiromašen je jezik. Govorite neke reči koje nikad ne biste rekli usmeno, nego ono, pa onda ta interpunkcija. Pa ja primetim da neki put neke reči piše malim slovom, znam svako da Beograd ćemo napisati velikim slovom, ja nekad napišem BGD i tako dalje. To sve, znate, zbog brzine, kvari se jezik, kvari se pismeno, sve se kvari. Recite nam za kraj, da li je seks zaista lek? To lepo se i tako reći rimuje, seks je lek.
moram da vam kažem jednu simpatičnu, po mom shvatanju, nešto što je bilo u jednoj emisiji, navukao sam uslovno rečeno, neću reći koga, jednog voditelja, bila je tema kako mladi, taj seks i tako dalje, pa onda te diskoteke, pa nema komunikacije, gotovo nikakve, jer diskotekama je bučna muzika, ne možete ni da razgovarate, morate na uvo jedno drugom da kažete šta, ali uspostavi se neki kontakt, odu u toalet, to odrade, to katastrofa. I ja objašnjavam u emisiji kako se moramo vratiti pesmama divnim Desanke Maksimović, romantika. Ne, nemoj mi prići, hoću iz daleka da gledam tvoja oka dva, jer sreća je lepa, samo dok se čeka i od sebe samo nagoveštaj da. Na to taj voditelj kaže, ma gde ti bre živiš, tebe vreme pregazilo, pa ti si u srednjem veku, ma kakva romantika, danas je to potpuno drugačije. Ja kažem, čekaj, slušaj moju verziju Desanke Maksimović. Ne, nemoj mi prići, može mi se dići. E, zato je seks lek. Dobro, ali sad ste me navili na još jedno pitanje, taj instant seks, jel vi to smatrate da je taj zaista seksualni odnos? Kod instant seksa, sad ću vam reći, kod instant seksa muškarci osjećaju zadovoljstvo, žene neretko misle da su iskorišćene za instant seks i osjećaju se ponekad malo, tele su to, erotika je proradila, ali imaju doživljaj da su iskorišćene za potrebe tog muškarca koji to ovako, pa posle odmah ide, ja gledam, već smo pričali o postkovitalnom ponašanju, ako odmah ide u kupatilo da se pere i tako dalje, želi nju što pre da spere sa sebe. Kod nas muškaraca, prostata, treba da se prazni svaki treći, četvrti dan, da ne bi došlo do adenoma prostate, karcinoma prostate i tako dalje. Pa, ja volim da kažem, znači svaki treći, četvrti dan treba to raditi, ejakulacija, prostata i tako dalje se radi. Ako nemate svaki treći, četvrti dan, i masturbacija. Zašto masturbacija? Zato, hoću me staviti na očare da budem pametniji, zato što pametni srpski narod kaže, najbolji kovač je onaj koji kuje svaki dan. Znači, održavanjem masturbacije održava se, sad opet seks je lek, seksualni refleksni luk koji ide iz kore velikog mozga, rekli smo već da je mozak najveći seksualni organ, pa hipotalamus u kojoj je centar za seks, pa nadbubreg, hipofiza, nadbubreg, testisi, održava se jedan seksualni refleksni luk koji je jako koristan, rekao sam već zbog prostate, zbog jednostavno... Dobro, ne zanemarite žene, mi više i mislimo o seksu, ni da nama ništa baš ne treba svaki dan. Naravno, ali vi imate problem. Sad, pazite, opet biologija. Kao što vi pričate, ja mnogo pričam jer to je moj posao, ja sam psihijatar, ali žene više pričaju, duplo više, tri puta više, kao što i četiri puta više plaču nego muškarci. Mada ja odmah volim onu kontra rečenicu, ništa se brže ne osuši nego ženske suze. A briga, znači anorgazmija, znači žene, jedna trećina seksualnih odnosa, ne žena, mnogi kažu jedna trećina žena ne doživljavaju orgazam, ne, nego jedna trećina seksualnih odnosa žena su anorgazmični. Mi gotovo svaki put imamo ejakulaciju, znači desio se orgazam. Kod žena zašto? Zato što je centar za brigu u mozgu, koji se zove nukleus amigdale, veći značajno kod vas žena nego kod muškarca. Znači, vidite kako mozak, biologa, to sve objašnjava u toj knjizi Muškarac naspram žene, centar za brigu, ako uveče muž dođe i kaže šta bre, kako ti zagorela ova večera, ono, dobro, on pojeo, legli ste u krevet, sad bi da se mazi, ono, ne vredi, on je rekao večera zagorela, onaj nukleus amigdale šljaka, večera mi zagorela i ne možete se opustite i lepo vam je sa mužem u krevetu, ali nema orgazma. Jer nukleus amigdale ne dozvoljava totalno opuštanje. Zato ja volim da kažem, orgazam je kratkotrajno ludilo. Dozvolite sebi u krevetu i da poludite. I onda kažem, drage dame, slobodno vrištite za vreme vođenja ljubavi na zavist vaših komšija, jer najbolji afrodizijak je uzbuđenje partnera, odnosno partnerke. Time bi onda i završili. Hvala vam puno. Bio je ovo Glas života.